Ja preskačem nove stvari, mnogo toga nismo rekli, ali mnogo toga vidimo svakodnevno. Za kraj čuvam ovo kao na neki način krem na svemu. To su ova dva parka koja se završavaju. Svetla su upaljena, sijaju parkovi. Ovaj veliki park, kako ga ja zovem, ostalo još nešto malo da se uradi. Da, tu je ostalo još desetak klupa i radit ćemo najverovatnije, to smo juče dogovorili, i tu još jednu stazu oko kule. To je trebalo da ostane za narednu godinu, ali ćemo raditi ove godine nešto je ostalo od materijala, tako da u tim planiranim sredstvima imamo prostora da uradimo i tu stazu, tako da ćemo nju raditi vjerovatno od ponedeljka i to će trajati nekih 5-6 dana. Inače, tamo sve završeno, ostalo je da ta trava na onom prostoru starog bazena da proklija, što bi trebalo također za neki dan, zasađena je. I tu je još neka gomilica ovoga humusa i to treba da se razastri, inače posao. Vi ste rekli kraj ulaz, bit će 15 dana ranije, pretpostavljam. Da, pa ne, već je gotovo, dakle, kraj, ova trava kraj da radova, hteli smo da to zajedno sa predsednikom Vasićem otvorimo. I predsednik je na godišnjem odmoru, pa se vrati sad. Nismo, inače je park završen, dakle, već krajem juna. Imali smo malu pomoć, to moram da kažem, preko javnih radova smo dobili neke radnike, nešto preko Centra za socijalni rad i odmah to ide brže. Za kraj vratit ću se početku, kad treba školi da se nešto radi za ovu komunalac, sadili ste cveće, drvorede, postavljali svetla, kad treba da se u Dojkinci vozi nešto ili pomaže tamo kod one karaule, za ovu komunalac. Juče sam bio ovde, zvali su vas za neke kamione da im dajete da nešto rade. Juče smo tokom prepodneva po nevroćini bili na stadionu, uradit ćete stadion za početak prvenstva, bit će kao nov. To je onaj deo kome se vraćam i koji od vas očekujem da bude poruka. Ljudi, ajmo da budemo bliži i da Pirotu i Piroćancima šaljemo poruku da smo svi zajedno i da svi makar po nešto malo uradimo da nam bude bolje. Da, ja sam, pominjući 150.000 metara kvadratnih ovoga, 400.000 onoga, mislio na ono što nam je direktno zadato kroz program, na one površine koje moramo raditi, parkovski i tako dalje.